Dragi moj, pozdrav i dobrodošli u moj večerašnji video. Kasnim danas sa nagradnom igrom. Obećala sam da će ovaj video biti negde oko 18 sati, 19 sati i da će to sve biti onako kako sam isplanirala. Međutim, danas mi je dan bio baš turbulentan. Vratila sam se tek posle podne iz grada. Dok sam napisala sva vaša imena ovde, vidite koliko ovde cedulja ima. Ja sam sat i po vreme napisala, savijala ove cedulje i prosto puno posla, nisam uspela, ali nema veze. Objavit ću sada, izvučit ću nekoga od vas i da vidimo ko je dobio paket broj 1, paket broj 2. Ovde su paketi. Znači, ovo je paket broj 1, napisala sam ovde. Unutra ima svašta, jako lepe stvarčice i bit ćete presrećni, to znam. Paket broj 2, evo, ova lepa tašnica. I svako ko dobije, bit će presrećen. Nemojte se ljutiti, ako niste dobili, ja ću opet nekad izvlačiti pakete, verovatno neku šminku ili još nešto, tako da, eto, drugi put više sreće. Inače, dole ću vam napisati moju email adresu, vi se odmah meni javite, što se pre javite, ja ću to što pre poslati. Napišite mi vašu tačnu adresu, zemlju iz koje dolazite, broj telefona i ulaz i broj kuće i sve što znate. Pošto ja znam da vi meni, vaše imena znam, ali ne znam odakle ste, iz koje zemlje. Mnogi ste se javljali sa svih strana, znači celih par dana ste se javljali i dobijala sam puno poruka, a neke poruke čak i ne vidim. Eto, desi se da od tolikih poruka i ne mogu sve da uhvatim i onda žao mi je ako sam nekoga propustila i izvinjavam se zbog toga. Inače, danas sam bila ceo dan u gradu. Čim završim ovo, snimam vam novi ekstra haul koji sam danas uzimala. Jer sam bila u gradu, išla sam da platim neke račune, morala sam u nekoj električnoj radnji da odem, da nešto za televizor da uzmem, jer mi signal se stalno, nemam signala i nemam TV uveče, tako da sam imala neki problema i onda sam morala nekog tamo da pozovem da mi promeni neki kabel i nemam pojma šta. Neću da dužim, znači, pišite mi odmah posle toga, ukoliko niste kući i ovaj paket se vrati, ja ću morati nekog druga da izaberem, jednostavno, ne želim više ni jednom da šaljem, ako šaljem u Hrvatskoj, taj neki se ne javi, meni se paket vrati, onda nema svrhe još jednom poslati i... Ja ću se, naravno, ja ću vas obavestiti kad budem poslala, tako da znate i očekujete. Zato u svakom slučaju mi pošaljite broj telefona, jer će poštar vas zvati i vi ćete paket prihvatiti. Naravno, ne morate ništa da platite, ja ću sve platiti. Ovdje sam, kažem, napisala toliko cedulja. Ima vas stvarno puno, neke znam, neke ne znam. Ne znam iz koje zemlje dolazite, čime se bavite, gde živite, šta radite, koliko imate godina. Eto, što više mi se javljate, što više pišete nešto o sebi, ja vas tako pamtim i onda znam. Ali ako mi neko napiše nešto, ima neki, ne znam, ja X i tako neko ime, ništa mi to ne znači. Znam da me samo prati i to je to. Evo, sada ću da izvučem jednog dobitnika, a to će biti paket broj 1. I vidjet ćemo ko je dobio, šta je dobio u paketu broj 1. Ovo je za Dolada.
Zadala da je dobila paket broj 1 i ja joj čestitam i želim da uživa u ovim proizvodima. Drugi paket, znači ovo je paket broj 1, ja ću staviti ovu cedulju unutra tako da ona zna koji je paket dobila, a ima lepih proizvoda. E sad idemo na paket broj 2 i čim ovo završim, snimam vam novi video. Da vidimo ko je dobio paket broj 2. Samo da otvorim. Modesty Blaze ili tako nešto. Eto, čestitam dobitnicima. Ovo je stvarno prava sreća. Ja ne znam šta da kažem. Uživajte u proizvodima i ja ću u sljedećem nekom giveaway-u opet izvlačiti dobitnike. A vi mi se javljajte, pišite mi, komentarišite, pišite mi svašta u tom komentaru, odakle ste, šta ste, kako živite. Nebitno, ja to sve pamtim i onda vas, vas memorišem nekako. Znači, paket broj 2 je Modesty, kako se zove, Modesty Blaze. I, dragi moji, ja ću da završim ovaj video. Hvala vam svima što ste se prijavili na moj kanal, što me pratite i što ćete me pratiti, naravno. Pozdravljam svog supruga i nadam se da je dobro i ljubim vas sve i mi se vidimo u sljedeći video. A dole u opisu ćete imati sve, tako da se javite u svakom slučaju. Pozdrav i veliki poljubac za vas.